Dragi domaćini, poštovani gospodine gradonačelniče, draga Ivana, čast mi je i zadovoljstvo što sam danas sa vama i utoliko veće zadovoljstvo što u svojstvu zamenika ministara u ime Ministarstva prosvete i ministra Branka Ružića mogu da vam prenesem pozdrave i da vam zaželim uspešan rad u budućnosti. Hvala protokolu što je odredio da govorim posle gradonačelnika i posle domaćina, jer oni kažu sve i onda moj govor ne mora da traje dugo. Ali dodao bih nešto što moji prethodnici nisu rekli. Ja sam inače profesor univerziteta i kada se prave ovakve ili veće manifestacije, obično je prvorazredna manifestacija program univerzitetski ili otvaranje nove univerzitetske ustanove ili tome slično, pa onda po gradaciji naniže. A ja bih se usudio da kažem da visoko obrazovanje počinje ovde. Jer ako se ovde dobro uradi posao, mi na univerzitetu dobijemo odličan gotov proizvod. Hvala vam još jednom na pozivu i bit će mi zadovoljstvo da se družimo danas. Hvala vam.